I potičima, ja sam Simi, dobrodošli ljudi u moj novi video. Ovo je drugi video iz Crne Gore, Budve, prelepe Budve. Znači, danas, kao što ste vidjeli u naslovu klipa, turiraj ga pačko! Danas, ljudi, znači, živim sa 5 evra ceo dan, a sutra živim sa 500 evra. Da, dobro ste čuli. Tako da, ništa ljudi, sve u svemu, obavezno udarite like, podržite klip. Kamerman novi, koliko lajkova? 40.000, da? Ajde, ako bude 40.000, respekt, znači ljudi, udarite like i obavezno nemojte zaboraviti da udarite crveno dugme subscribe. Pola ljudi gleda klipove moje, neće da lajkuju, da se subscribe, ne znam šta je, tako da lajkujte, subscribeujte se. Biće mi iskreno lako, mislim bar, zato što ja uvijek živim sa 2 euro, sad sa 5. Ljudi, ljubim vas brat, zapetite mi na Instagramu simisfvs i hvala kameramanu što snima, idemo u video. Ćao! Evo ljudi, pre doručka, me zovu braća na trening. Ne znam da li da treniram danas isto. Znači ja došao u Crnu Goru da treniram. Mogu ovdje, opa! U jebote, led. Braćo, ja sam jučer radio zgibova i propadanja, šta ćemo danas? Ćao, burac. Ćao, brać. Dobre, ćao. Jučer sam se slikao to, sjećaš? Ozmijem. Ko tetovaže, što se radio? Ja sam radio. Moguće, ljudi, da, gledajte tetovažu. Kaže, ona žena traje od 10 dana do 15. Posle jednog dana, ljudi, GG. Tako da, šta mislite, trening neki opićemo, a? Ali imam upalu leđa. A malo nešto. Ajde. Ljudi, burazer mi je dao opusnu ideju, znači pošto danas živim sa 5 evra, rekao si ovdje treniram free, a sutra kad budem živio s 500 evra, gdje je najbolje tretan? Na brdu tamo. Na brdu gore, mora se popijet. Tako da, to je to, ekstra respekt. Dajte još ideje. Ništa ljudi, ljubi vas brati, idemo da odredimo jedan opasan, onako mini trening, tako da čujemo se. Koliko možete najviše zgibao? Ja ne mogu sad ide podete, mogu 6-7 Ma više nemamo ni konkurencije. Bura stroše se pare bez evidencije. I sobe izlazim ko iz rezidencije. Brate, nisam... Brate, naš, ljudi koji nemaju žuljive da treniraju su pičke, veruj mi. Pičke, bre. Ajde, da vidimo, propadanja. Ovdje iz koincidencije, vidim da vam prijaju ove frekvencije. Jedrimo nebom pa osjećaš turbulencije. I ajde, manite se više prepotencije. Batonga, fali vam inteligencije. Jedrimo nebom, nebom iznad grada. Sva moja braća, pored mene brigada. Slavimo život, zaviti nam je strada. Ovo bench? Da, morate, ovo je mover. Ovo ljudi, bench! Respekt! Dajte igle, kako se uradite? Šta je ovo? A to je za stomak. Za stomak, staviš noge. Ha? Ajde. Ljudi, ovi zgibovi su lagani. Ja ih rijetko radim, ne znam zašto. Jel više radite ove širi u... Ove, za biceps. Da, ja rijetko ove. Idemo, biceps pumpe. Umorio sam se. Gotovo. Gotovo, gaci mešalicu. Ljudi, idemo do doručkom, učujemo se, bio je ovaj mini trening. Nije loš. Je, no problem. Ljudi, stranac hoćete sliku samo, why you picture with me? Na platnu. Give me money for a picture. 5 euro. 5 bro. Što se slika samo stranac? Nemam pojemo. Brat, daj bananu po stringu, ovo je free, respekt. Hvala, što je to, breska? Breska. Kakvi ste vi legenda, neko uđe će vam bananu, bre. Ti. Je, brat. Moram ti pokazati. Šta? A, zna. Reci čovjek da se javi na telefon zbog najavljanja, brat, iz Srbije, mora čekamo gdje 12 sati. Ja idemo pio. Ljudi, banana pošto treninga. Proteini. Kakvi proteini što ja pričam? Vitamini. Lobrac od Novogorska. Respekt. Ljudi, odrađen mini trening i častili su mi braće bananom, tako da... GG, malo nešto zdravo, znači, konto sam, pošto svaki put kad živim tako sa 2 evra preživljam i to sve jedem nezdravo, znači sve nezdravo, paštete, pastrmke, salame neke, ne znam, ne znam, žaba nekih. I možda danas malo zdravije da jedemo, šta mislite ljudi moji? Znači, malo zdravije. Evo žena ovdje, chilla, respect opus. Uživate, gospođo? Da. Nekaj, treba. Treba danas znati uživati. A ne samo X6 i gas. Vidimo se, dođenje. Znači ljudi, nije danas sreća, mislim, nije ni to loše, ali kad je leto, kad je lepo vrijeme, šetajte, vozite bicikli, kakav X6, kakav gas, kakav Q8, šetnica, vožnja bajsom, a ne oni električni, ne hitam, gotiva su, ali ja više volim one old school bajseve, znači ono da ga ja, razumeš, montiram, da ja njemu vladam, znači, a ne gas, kušnica. Ljubi vas, brat, ovdje su mi braće rekli da ima
taj neki market. Mislim da će mi biti lako ovo danas 5 euro, zato što sam ljudi ja navikao sa 2 euro. Znači u Kini, u Španiji, gde sam, Egiptu. Crne Gori su cijene, ja mislim, koliko nas u Srbiji. Možda jeftine nešto, možda skuplje, nemam pojma, ne mogu skontam. Opa. Evo ga, supermarket Voli. Taksista mi je rekao da je on najjeftiniji supermarket, to i Aroma. Tako da idemo da vidimo šta ćemo doručkovati danas. Iskreno, možda neka pašteta, a? Ava Vik. Vik je debil. Ava Vik. Ava Vik. Ne mogu ljudi puno da snimam, Despacito su mi pustili, tako da ajde brzo da imamo šta ćemo za doručak. Ne znam čemu ova muzika, brate. 40 centi nudle, dobro, supa i to, ljudi, to ćemo možda za ručak, nemam pojma. Znači u apartmanu imam odvojenu kuhinju, tako da možemo da spremamo. 2,2. Pa ne znam, ne jede mi se kuleni, brate. Ja, može preporuka za doručak, ne znam šta da doručkam, danas živim sa 5 evra, pa... Ali ono, da potrošim jedno euro, dva na doručak, šta bi mogu da doručkam? Pa imaš ranu sandvič da napraviš. Pa gde su salame, pa šta je ti to? Ili nešto drugo da mi preporuči, šta bi mogu doručkovati, zdravo. To nema, a? Jel može pola hleba? I koliko to ispadne onda? Ljudi, da vidimo neke malo... E, mogu ovo, na primjer, ovo nije loše. Koliko to izađe? 45 centi. 45 centi oba? Jedan. Upo, dobro je. Alo, ono. Ljudi, znači uzimamo ovu kiflu. Nije bavarska, ali... Dobre. A šta je ovo? Burek? Mantije. U štipci? Pa, mislim da ovo najbolje. Tu ću. Znači, vi možete meni da napravite sendvič sad? Da, u, odlično. Ekstra. Znači, bukvalno ljudi uzeo sam ovu kiflu, po 40 centi žena želi da mi napravi sendvič. Koliko će to izaći sad? Ta šunka i to. Da, važi. Pa može neka šunka da se stavi, može možda kulen, tj. ne kulen. Sir, šunka i to je to. Nešto što je jeftinije. Euro tačno. Hvala vam puno od srca. Hvala vam. Bukvalno mi žena napravila sama sendvič, stavila šunku, stavila sir i ova kifla, znači 1 euro mi izlazi ovaj brutalan sendvič. Nema namaze, ali nema veze, znači kida, brate. Za sad smo potrošili 1 euro na ovaj sendvič. Izvinite, jedno pitanje, najjeftiniji jogurt. Koji mu dođe? Najjeftiniji jogurt mali. Od mali ovaj, najjeftiniji neki. Evo ovaj. Taj najjeftiniji. Evo ga ljudi, uzeo sam i jogurt, 30 centi. 1,3 je sad, ajde nađemo nešto više. Da, ljudi, narezak, bukvalno kaže žena šta je ti narezak. 50 centi, evo vidi. Pašteta? Pašteta. Može, ima kašika negdje da se uzme pašteta? Nema, da ću ti ekstra, super. Ekstra, uzeo sam i paštetu ljudi, opet 50 centi, to najjeftinije. Najjeftinije. Ja sam Jokić. Ko je Jokić? Viš? Jeste, ljudi, evo, žena mi dala isto kašikice, besplatno, dve. Tako da, to je za poštetom. Zvukaj, kada se naplaća? Da. A on, nemoj tome. Euro 80. Da. Može i ovako. Ne treba mi kesa. Realno bi mi dobro stojalo to važe. Va, ljudi. Ali nikad se ne bi to vjerao. Ovdje bi bilo dobro da doručkujemo, znači, klupica, chill. Pogledat, a? Tako da, ajde, sad ćemo ovdje negdje sesti, ljudi, samo ne znam gdje ću postaviti kameru da snimamo. Htio sam tamo da doručkam na klupici, chill, ali izgledat ću ovdje. Znači, ko ona žena što uživa tamo, konta sam ljudi, ovdje sedem, bukvalno, jer ovdje će vjerojatno negdje sesti. Što da ne? Evo ljudi, ovako sam postavio kameru na drvo, sam bukvalno stavio negdje među gredu. Tako da, ajde da doručkujemo. Inače, rekao mi ovaj batonga što radi tu u marketu, kaže, brate, kako naopako Jokić? Kad sam trenirao pa nisam ni razmišljao, tako da, ajde da promenimo. GG, brate, a? Znači, ljudi, jedem u prirodi, živite život, znači, živite život, nemajte se glupirati, brate, tih šest, ovo, ono, fleksovanje klubovima. A, nime toga, brate, gleda ovo. Imamo tu sendvič koji mi žena napravila tu, onda jogurt, te kad mi je kucala ova žena, skonto sam piše čvrsti jogurt. Znači, ono, bukvalno ne može ni da se mućka, mnogo je gust, ali ne veze, ba to. Imamo paštetu, znači, opa, je li ovo jetrena? Ja samo jetrena jedem. Naša kuća jetrena pašteta, bravo. Volim i đačko, iskreno. Eto. Ajmo! Mala! Karakteristika! Zamisli, neko me sad gleda odavde, tu šetaju ljudi, vide ovu budalu, dere se. Dosta bitno kod sendviča, brate, da je kifla dobra, možda i ne najbitnija stvar, ali brate, kod sendviča mora biti sveža kifla, tako da, ajde da vidimo. Nadam se također da ću se i najesti ljudi, znači ne živim sa 2 evra, nego sa 5, malo da promenimo, da ne bude stalno 2 evra, 2 evra, dobro i ti 2 evra serijali. Znači imamo tu paštetu, imamo jogurt, pa ajde ljudi da vidimo, znači kakav je sendvič. Dobro, ima dosta ovog šunke i sira, znači nije štedjela žena što pravila. Šta je ovo?
ako je ovo, onda sam ja, mrgut, pa gledamo. Ljudi, ovo je bukvalno pavaka. Je li moguće da neko vodi ovako gusto jogurte? Nikad nisam ovako gusto jogurte jeo, te spio. A nije loše. Supa. Sibi ne smrči. To je, kako se kaže? Pa brate, tako se pije jogurt, jebem u mater. Nije loš sandvič, iskreno. Ima ga. Dobre. Evo, vidio sam da ljudi rade ližu jogurt. To je sniži ovaj poklopac. Ja ga jedem. Osjećam se kao da sam u školi. Znači, bukvalno školski sendvič. Znači, od 1 do 10, brate, neka sedmaja. Znači, sir, šunka, leba i to je to. Ajde malo da umočimo. U, ne može stati koliko je kifla, brate, ovo jogurt. Gledaj šta ja radim, seljak, ma užas, užas, šta reći? Karakteristika, kažeš, i to je to, reši sve probleme. Iskreno ima priču, iskreno. Dobro je. Samo više volim jogurte, one ređe, ovaj gust nije loš, ali brate, dok on dođe do mene, taman da dotera ovaj kamen što je ovdje stao. Gledao. Znači, da vidimo Crnogorska najjeftinija pašteta, da vidimo kako je. Teo sam narezak da uzem, ali ja nemam veze. Znači, okej. Okay. Evo kako izgleda. Fino, fina struktura. Sad bih volio da vidim, na TikToku sam to viđao, stave crve. Ovaj budu pašteti. I onda kao se bune, kao eto kao kupujete paštete, ove ne znam one kao crvi su unutra, pa bolje da jedeš crve nego paštetu bre. Šta se buniš bre, što su crvi tu. Ajde imamo kakav je paštet, ovako ga namažemo. Ok. Dobra pašteta brate. Dobra pašteta, brate. Iskreno, s obzirom da je najjeftinija, sviđa mi se ukus. Baš je onako GG. Jetra, ona prava. Da. Ovo je jako dobra jetra. Kome ti sviraš na biciklu? Gledaj kombinacija. Paštetu ovdje namažem i... Živi život. Ovo je gust jogurt, brat, baš je gust, majke. Tu stoji. Tu! Doručak me oduševio. Znači uzemo dosta paštete ovako. To i ovako ga prelepimo. Ko cement, brat. Gle. To je to. Posljednji zalogaj, posljednji doručak. Joga. Ovako treba da se radi joga. To je to ljudi, znači gotovi doručak. Iskreno, najao sam se, brate, najao sam si, ali malo mi teško ovdje se, znači ovdje, brate, od ovog kifle, ovo je malo onako bila sukasta i ne znam, teška je, tako da ovdje me malo boli želudac. Ali, nema veze, ljudi, znači gotov je doručak. Ono što sad radim, jeste da idem na plažu, malo da se kupam, da se sunčam, da se sprdam. Znači, sam sam, iako tu sam se zgotivio baš sa dosta i Crnogoraca i naših ljudi. Tako da možda večeras da izađem u klub, ali ne sem puno da platim, brate, jedno pivo u klubu je 5 evra. Tako da, ne znam da li onda večeras da izlazim ili da izađem, pa neko da časti. Wow. Ljudi, sve u svemu, čujemo se kasnije malo, znači, gotov doručak, čujemo se na plaži. Ćao. Jeste da nam je ostalo, znači, 1.8, 3.2 nam je ostalo. Vidio sam određenu da prosi da traži pomoć, tako da ćemo je dati, znači, 50 centi. Vidim da je teško. Dobar dan. Evo, iako živim danas sa 5 evra, znači doručkujem, ručam večeran sa 5 evra, daću svojih 50 centi, jel? Dosta, okay. Sine, dosta, izvolite. Sine, nek si mi živi. Također.
Sve ti najbolje želim. Hvala vam puno, hvala vam od srca. Slušaj, vidim da imaš veliko srce, sine. Hvala. Neki Bog, ako nemaš, evo baba će tebi. Ne. Ako nemaš. Ne, ma evo imam, živeću ja danas, ručeću, večeraću, nema veze, imam ja još ovo. Da si sretan. Hvala. Da sreća prati puno. Idemo na kupanje, na plažu, ali ne privatno, nego ono gde si mogao. Inače, nema toliko baš ljudi, nije još krenula full sezona, ali opet, ja moram sad da pazim šta snime, ovdje je negdje nudistička. Pa možemo ovdje negdje, ali nije mi nešto ovdje, a? Šta bi ovdje kanta pored? Nije mi ovdje nešto iskreno, ali tu ćemo, šta ima vese. Znači, sa 5 evra se živi, moramo na plažu gdje ne mora da se plaća. Nemam peškir, ljudi, nisam puno peški, kaka se ja, majmune. Šta sad da legnem ovako, a? Nema vese. GG. Se postaviti ovdje, pošto nisam pona peškir, to je to, stavljamo majicu, možeš približi se bata. Ne, ali nisli, imate nešto za sunčanje? Ne. Možemo da ti donesem? Ima li kreme za sunčanje? Nema niko. Isto ljudi, znači to je malo propust, bukvalno mogu izgoreti jako lako, ali nema veze. Idemo malo se sunčamo i GG. Sunčanje ljudi. Prava priča, sad ćemo uskoro vodu, jao, kad se setim mojih kamenja i to, sećate se kad sam bio u Turskoj pa kad sam skliznuo malo da poginem, čovječe. Jako je sunce, ne mogu puno baš da se sunčam, nisam ni ponao ni kremu, nikako ništa, tako da malo ovako iskuliramo. Iskreno, uopšte nije loše biti na ovakvim plažama koje nisu privatne, koje su public, zato što ono, mislim samo da sam imao neki peškir, meni ovako GG mi je, znaš, ne moram ja da ležim na ležaljice da bi mi bilo dobro, iskreno. Ali sutra ćemo morati, jer sutra imamo 500 eur, čujemo se. Ostalna stvar je ovdje, idemo malo u vodu, u čekaj. Ovo je malo zezato, bolje s papučama. Do plaže. Ajde imamo. Već sam se kupao juče i dobra je voda. Au, šta je ovo? Šta je ovako prljivo? E, pa dobra je voda u Crnoj Gori baš. Čista je, pogotovo u Budvi. Bravo. Šalim se, ali ovaj deo je stvarno, šta je ovo neke trave? Ju naopako. Kamenje ova, najgore nešto. Gospodje, pazite. Upadam u vodu. Ova kamenja su isto najgore. Gigi. Gigi. Šta si mi? Gde? Gde, brat? Gledam ko kjer jebot. Znači, ova kamenja velika, jezivo mi je, brate, da hodam po njima. Jesi ti, ovo, je ti sloma ova kamenja, ne, a? Ma, nisam upio. Ne zveri. Nije nešto čista voda, gleda ovo tamo, šta je ono? Korale. Malo se kupam, pa onda mislim da bi trebao ručak na neke 2-3 sata. Čujemo se ljudi. Ko će igra, ko će igra, ajde da se podelimo. A ođe, neće niko ti se snima, to je... A ođe, stavit ću one Mickey Mouse. Ajde, vas dvoje protiv nas dvoje. Može? Ne, upadaj. Ti sudija. Sudija li iza kamera, ajde. Ljudi, ja sam trenirao odbojku par dana, tako da... Nije loše, znam. Ajde, ti sebi. Ja stojimo. Vidi, stoj, 3-2. Sad hoćeš njega. Ja, opet. Da, opet, jedan, za nas je. Koliko je? 3-1. 3-1 za nas. Ajde. Oh. 4-1. Ne mogu papučama, cringe. A ne može ni bez papučama. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ljudi, gotovo kupanje, sunčanje, znači iskreno mislim da sam čak malo izgoreo,
Videli ste, igrao sam malo i odbojku, znači baš je nekako bio prelep dan, oko 5 sati je, tako da vrijeme za ručak. Ne znam šta ću, vjerojatno ću nešto da kuvam, pošto ljudi rekao sam da imam u apartmanu odvojenu kuhinju, onda će nešto spremati za ručak. Ne znam šta sad, ta možda viršle opet da kuvamo, možda ili da probam nešto drugačije. Znači, mislim da nam je ostalo 2,70 ili 2,80 evra, jer smo dali onoj ženi. Tako da, ajde vidimo šta bi mogli za ručak. 50 centi za jednu šolju. What the fuck? Šta šolja? Tunjevinu nećemo, sredina to nikako. Ljudi, ja mislim da bi bilo dobro špagete možda da napravim. Znači, ove su 1 euro. GG, i gledajte sad ovo. Znači, 1 euro. I, ja se žinjam. I, gde ovaj? Evo ga, suza, prodaj za špagete. 1,25, nije loše. Mislite da bi to bilo dobro? Jel može preporuka nešto za ručak da spremam? Za 2 evra maks. Ja snimam sebe već da. Ok, haos u komentar. Zvamo sljedeće. Ove ljudi, ne znam šta im mogli. Isto, neću ni da gledam šta sve ima, zato što mislim da špagete su najbolje za ručak. Ja znam vas malo više, zimam se samo. 2,25. I 50 centi nam ostaje za večer. Čekaj, gledaj ove kafe tamo. Pi kafe bato! Čao. Izvini, znaš možda koliko se spremaju ove špagete? Koliko se spremaju, koliko se krčku vodi? 10 minuta možda. Pa dok nisi kroz meke, ne znam koliko će to. Objasnila. Koliko izaće? 2 evra i 50. 2 evra i 50. Evo ga, uzeli smo špagete. Znači, idemo sad da spremamo ljudi ručak. Mnogo sam gladan, tako da... Božit ću sve 100%, znači u posljednje vrijeme mnogo jedem. I da, nisam vam rekao, ljudi, sećate se ova tri burazera što smo rekli za Romu. Kaže, oni mene, nešto smo mi tu zgotivili, pričamo ovo ono. Kaže Batonga kao, jesim, ja večeras na futbol. Kao, imamo balon ovo ono. A ja ljudi sad bukvalno svake nedelje ono, idem na futbol i... Bukvalno mi je futbol sad rutina svake nedelje, ono, baš volim da igram futbol. Profesionalno. I... Ćao. Kako se? Ajde, reklamiramo. Do tamo da stopi. Evo ljudi, reklama za najjače putovanje, kako zove ovo? Montenegro Cruising. Respekt. Vidimo se. Ćao. Ćao. I ljudi, zvali me na futbol, kao ajde kao u balon ovo u 10 uveče. Znači, malo kasno, ali nema veze, kontam da ću ići. I rekli kao doćemo mi po tebe autom ovo ono. Tu kod Giros ovog se nalazimo. To je to. Vidimo se, doviđenja. Čujemo se ljudi u apartmanu, znači idem da spremam sebi špagete, jedva čekam, brate. Obožavam špagete, nikad nisam inače spremao špagete, što je najjače, ne znam zašto. Spremao sam ono testenine, nešto sa piletinom i to, ali nikad špagete baš kao. Mislim, prelako se kontam sprema. Čujemo se. E sad za 50 centi, to je 45, možda. Izvinite, jedno pitanje, brzinski. Koliko izađe ova polovina lubenice? 5 evra. Uf, dobro, hvala. Ja sam mislio možda da izađe 45 centi pa to da večeramo. Ne znam ljudi šta ću za večeru, to sam malo slomio, malo nam je ostalo, ali nema veze. Bitno da ručamo. I evo ljudi, znači ovdje je prostorija, to jest ovdje je kuhinja ta, tako da GG. Stavit ćemo sve ove špagete da se kuvaju i imamo ljudi ovdje sos od paradajza, čak 30% paradajza, znači ne 100% nego čak 30%. Dobro, posto, 4 tanjira neto količina, kako se ovo sprema u posudu za kuvanje, ulpite 0,4 mlake vode, dodajte sadržaj kecice, dobro izmešajte, kuvajte od momenta ključanja, kuvajte u stalno mešanje da mirno vrti 3 do 5 minuta. Aha, GG, znači posebno pravimo ovo, posebno ono, tako da nam treba dve šerpe, možda još malo. Ne znam da li je najjače ili najslabije, znači ne znam. Karakteristika. Malo sam pocrvenao u faci. Ja da čekam. Jedan špagete, baš sam gladan, brate. I planiram onda večeras na futbol da idem. Tu će biti ekstra. Free futbol, znači free futbol. Praća su me zvala, znači za 5 evra živim. Ključa voda GG. Ajmo sad polako da stavimo špagete. Na pola ljudi, šta mislite? Čekaj. Inače, kad sam gladan i prije Kevica sprema špagete, brate, ja uvijek prije špageta uzmem i jedem ovo. Sad da li da ga ovako, pa da ga stavim ili šta da radim ljudi, a? Da ga stavim odmah ili da ga prepolovim? Bolje odmah, aj ovako ću. Pa ne znam da li je ovo dobro što radim. Ne znam.
To je to, ovo će biti ekstra, ali sad ne znam kako ću za špagete. Znači ljudi buku, ispeče se. Znači da li da ga ja sad, kako jebem u led. Treba uključiti iku. Ođe, uđi mamu ti jebem, uđi bre. Biće polu pečene, polu žive. Javljam se kad budu gotove špagete. Ćao. Nekako uspijem ljudi sve da ubacimo ovo. Mislim da je dobro da... Sad treba će sigurno dosta vremena, jedno 10-15 minuta za špagete. To je to, ušlo je. Bitno da je ušlo sve, ekstra. Sos je gotov i čekam samo špagete. Iskreno mislim da će biti dobre, brate. Evo ga, na ogled, to jest na pogled, bre, čoveče, izgleda je fino. Pa, ajde da vidimo. Vreme, ljudi, za ručak, znači mnogo sam gladan, tako da... Sad ćemo da vidimo kakve su ove špageti, da su dobre i da su loše, poštuju sve zato što stvarno sam ljudi mnogo gladan, iscrpio sam se i na kupanju i sunčao sam se i ono blejao, igrao odbojku, treba da igram večeras fudbal, tako da obavezno lajkujte video, subscribe-te se, znači trudim se što bolji kontent da vam pravim, ne MRBiz kontent, znači ja ne pravim MRBiz kontent, ja pravim Simi kontent, nema ja ništa protiv MRBizta, MRBiz je god što se tiče YouTube-a, ali ja, brate, pravim Simi content, znači gledat ćete u budućnosti Simi content, ne MRBiz. Ljudi, ljubim vas, brate, znači, ajde da vidimo kakve su špagete. Znači, kuvao sam ovo 15 minuta ove špagete, ovo 3-4 minuta, kao što je pisalo na ovom papiriću. Pa da vidimo, znači, prvi put pravim špagete. Moram ih ovako malo iseći i GG, brate. Ajde da vidimo ukus ovih špageta za 2 evra. Lepo izgleda, tako da, ajde imamo. Mislim da ima možda čak i mesa ili nema, možda tripujem. Sad ćemo da imamo. Slano. Kuku, lele. Ovo mnogo slano, ljudi. Ne znam kako, brate, stavio sam vode koliko je pisalo. 400 ml. To! Može li slika? Može. Lele, snimaš li nešto? Snimam vlog. Jedino da sačekate da jedem, ako nije problem. Mislim, možemo slikat, nije problem odmah, ajde. Ajde. Previše stila, na. Dalmacija, ajde. Ajde, slikaj. Nema na čemu, uživajte, čao. Čao. Nastavljam, ljudi, dalje ručak. Nemojte molim vas da mi zamerite, svim kako to jedeš, ti si najveća seljačina, ne mogu da verujem, ovo ono. To sam ja sam selendar, jedan sutrašam iz sela, iz Pičkovca, brate, sam došao vamo i ne mogu ja da glumim da sam ja neki fin, razumeš nek, ja jedem ovako i kući, ja se davim, ja još gore kući jedem, ja se davim. Sve u svemu, ljudi, ovo testo što se je kuvalo, to sam taman ubod, znači, baš sam ga dobro, ono sko niti je živo, niti je previše onako da je, razumete, ono ko za supu špagete, znači baš je fino. Samo što je mnogo slan ovaj sos, znači sos mi je baš ono plastičan, brate, znači ne sviđa mi se uopšte. Dobro, najjeftinije je, tako da zbog toga jeste to što je naš. Mislim, ne mora da znači cijena, ali loš sos jako. Ne znam da li ima kao neko mes ili šargaripa, ne znam šta mu to dođe, ali... Okej, ljudi, ručak, brate, mora da jedemo, preživljamo sutra sa 500 evra. Ne znam da će to biti poseban video, vidjet ću kad budem montirao, ali... Bukvalno s 500 evra ću, znači jedno čekam, brate, sutra, znači s 500 evra živim cijelo da jedem, znači šta ću potražiti 500 evra. E, ljudi, sad dok jedem... Bilo bi dobro da mi ispričam jedan zanimljiv story time. Mislim, mini. Ovaj, malo tužan story time. Pre 15-20 minuta... Dolazi neki burazeri za sliku i dolazi... Ujebot, zastala mi ovde šljiva ova, kako se zove, špageta. Kručamo jedan brzinski story time i dolazi batonga neki za sliku, ovo ono, ima oko 30 godina fazon lik. Kao svi može slika ono, kao može bre, nije problem, ustrogan. Čuš, gledamo se i kaže on, kao brate, pre sam te stalno gledao, kaže, stalno sam gledao svaki klip.
Ja rekao, okej, to mi nekako i dobro i loše. Loše mi je zato što kao pre si gledao, što ne gledaš sad, znaš, ono, odmah mislim šta loše radim sad. Me i tu nešto se ispriča, on kao, brate, hoću da te častim piće, vamo, tamo. Ajde sutra, kao, idemo u Saint-Tropez, kafić, ono, sprnja, chill. Ja rekao, ajde vidjet ću, ja bih ga snimam, pa ako uklopim vreme, što da ne. I mi tu nešto pričamo, on kao, brate, pre pola godine sam te stalno gledao. Ja sad šta pre pola godine, no šta, su pre pola godine bili bolji klipove, ne znam, ja i sad pravim show. Kao, ma brate. Ovaj, stalno sam te gledao sa ženom i čerkicom, kaže, stalno. Jorko, dobro, noš, respekt ovo, ono, kaže, ali razveo sam se i kao, sad te ne gledam, kao, kad god i mi izađe tvoj video negdje ili ako nešto malo pogledam, odmah se rastužim, počnem da plačem. Zato što moji klipovi ga sećaju na vremena kad je on bio sa ženom chillo kući u dnevnom boravku, leže ovo, ono, gleda moje klipove. I sad više me ne gleda zato što se razveo sa tom ženom, nisam ga naravno pitao zašto se razveo, nema potrebe za takvim pitanjima. Ove, i kao, ne gledam te više zato što sa ženom sam te prestalno gledao, uživali smo ovo, ono, i kao, podsjeća me na nju to. I drži i dalje onu burmu, brate. Tuga, tuga majke, baš mi žao, boga mi. Tako da, eto, ne gleda me više zato što podsjeća ga na bivšu ženu, eto. Baš mi žao, milo majke, ja ga ono zagrlio, rekao, brate. Ja ne gledam i u grlo, brate, baš mi je ono bilo tužno. Iskreno, špagete od 1 do 10, neka četvorka. Ali, s obzirom da sam gladan, pojeću sve. Čujemo se. Ljudi, odmorio sam malo, znači iskulirao sam ovdje na krevetu, ne sam da vam pokazujem, haos je teški. Tako da, sad su došli burazeri po mene, idem na fudbal, da im objasnim neke stvari kako se igra, ljubi vas brat. I posle toga idemo na večeru, znači novčanik je tu, 40 centi mislim da mi je ostalo, ne znam šta ću večerati, ali nema veze, znači GG. Ljubi vas brat, čujemo se na fudbalu, ćao. Stigli smo, ali 15 minuta ranije, tako da čekamo. Odigram, a? Gigi. Vidi, dosta snimanja, ima još pola sata, tako da čujemo se, nemam baterije baš puno. Gotov fudbal! Iskreno, bilo je baš super, ono, i dao sam golove, dobre asistencije i baš onako bio zanimljiv fudbal, dinamičan, to ja volim, ja ne volim ono fudbal, odem, brate, driblanje, nešto tu, dodavanje, ne. Znači, ovo se, brate, igralo, razumeš, GG. Noge me malo bole, ljudi, sad ću pokazati koji deo tačno. Bukvalno ovaj deo, znači ova kost, brate, ova kost me toliko boli i to je strašno. Tako da, jebem li ga. Malo sam i patike sprljao, nijem fudbalske patike, nisam ni znao da ću igrati u budi fudbal. Evo kuo sam opet. GG. A svrha ovog videa nije naravno fudbal, nego držimo se 5 evra, tako da... Ovaj, inače oni su častili termin, respekt za braću, treba da blim se njima sutra, ovaj, i ono, častit ću ja pivo nekde, nešto, neki sokovo, ono. Ostalo još večera i ostalo mi 45 centi. Pitao sam burazara jednog tu sa fudbala, rekao, daj brate, neki sad, šta da večeram? Ostalo mi 45 centi, kaže brate, najbolje ti pekara. Kaže, uzmeš djevrek. I to je to, užasno sam gladan i žedan, čekam još da završim taj challenge večera i sutra, ljudi, živimo sa 500 evra, ne znam, bit će brutalno. Iako mi malo žao, brate, puno je 500 evra, bukvalno, ne znam kako to da kažem, malo mi je ono glupo da trošim 500 evra, ono, jer
trošiću, brate, i davat ću na hrane, na neke stvari koje ne bi nikada ovo previše toliko realno, 500 evra za dan da potrošim. Ali dobro, za video, ljubim vas, brate, malo i da uživam, znači, dosta sam živao po 2 evra, 5 evra, sutra sa 500 evra. I evo, ljudi, pekarica za večeru, da vidimo da li ima nešto za 45 centi. Pomoz Bože. Ćao. Ćao, ćao. Ili ima nešto za 45 centi? Slobodno. Nema, čovječe, nema me zezat. Ne, stvarno, ima nešto ovako, neki izazov radim, pa... Ovo 50, evo 40, samo to dođe, kiflo, mjala. Ili ima proje? Ima. Ima, stvarno, koliko košta? 45. Najjače si. Ne, stvarno, koliko izađe? Ajde, što ćeš? Rolu išla, respekt. 20. Dobro je to. Evo ga, 45. Hvala ti puno. Ćao. Ćao. Gigi. Ime za večeru, videli ste, ušao sam u pekaru i žena je bukvalno rekla uzmi šta god želiš. Ja rekao, ne, daj mi nešto za 45 centi, daj mi roll virslu, sad da li je roll virsla stvarno 45 centi, moguće, možda i skuplje, nemam pojma, ne mogu sad skontam u Novom Sadu, brate, dugo nisam jao roll virslu, mislim da su da poskupile malo. Tako da, veliki pozdrav i respekt za ženu, znači, evo je roll virsla, ajde da vidimo ljudi kako je iskreno mekano tijesto djeluje. I da vidimo, znači, crnogorska roll virsla, pre sam to jeo, brate, ko lud. Debela viršla. O, pravo priča. Kako dobra višla, brate, taj ukus. Ne onim kad mi rod višu napravi, ono mala bude, ovakva bude višla. Pravo priča. Nas dobro. Znači nije neka velika rod višla, nije mala, taman. Ljudi, izazov sa 5 evra. Uspevamo, mislim da je bilo sa 2 evra jako teško, iskreno. Ja, mislim, moguće, ali ne znam, videli su s 5 evra, brate, baš sam ga živio, baš sam ga jeo. Bio bi jedan dobar predlog ovako za pekare. Da napravi roll višlu sa 2 višle. Znači da stavi jedno ovde, jedno ovde. Dve da ima. To bi pokidalo. Možda to ima, ne znam. Jer fali mi sad još višla, razumeš, još jedno, suvo mi je nekako. Kako, brate, nezdrava hrana je najlepša. Ne mogu da verim. Ima, naravno, dosta lep, zdrave hrane, lepe, ali nezdrava, brate, ovdje je šta. Prave je od najgorih stvari, a najlepša. Evo. Cr. Fali jogurt, ali ne veš. Kurac. Još nema masku. Dobro, ništa mu nije. Kakve su majmune. I ništa ljudi, to je to bilo što se tiče ovoga videa. Nadam se da ste uživali, znači živio sam danas sa 5 evra. Meni je bilo brutalno. Čekamo sutra, znači sutra živim sa 500 evra. I da vidimo da li je zapravo bolje s 500 evra ili sa 5 evra. Hvala vam puno što ste gledali video. Obavezno lajkujte, subscribeujte se. A mi se vidimo u sljedećim klipovima. Ljubim vas brat, svi mi content kida. Ćao. Dobro jutro ljudi, danas će biti jako teško jer danas, gledaj oba tonga, danas živim sa 500 eura. Jaba, na moru. Kakav čuper, šta je ovo frizeru, radi nešto dobro u svom životu. Ljudi, drug mi je juče rekao da gore na ovom hotelu ima ono kao brutalno neki restoran da je preskup, tako da isto, i da se vidi kao ceo grad, vidi se Srbije i Makedonije i sve, tako da, hajde da vidimo, idemo tamo. Sve u svemu treba doručkovati, znači juče smo jeli sandvič, paštetu, jogurt, danas ćemo nešto drugo jer danas živimo sa 500 evra i cilj ovog videa je da stvarno potrošim 500 evra, iako ja sam razmišljao 500 evra, brate, ja ne znam kako to uspjeti potrošiti, jedino na klubove i neke ono rave. Ljudi, ja sam malo kasno ustao, sad je oko 12, šta da radim, znači ono, mogu se malo obriju moju jareću bradicu i to. Ćao. Jel gore restoran, skroz gore onaj? Ekstra, to je to. Ljudi, 15. sprat, znači tamo je taj neki restoran gdje ćemo doručkovati. Inače, konto sam danas i da promijenim malo outfit, znači ovo sam jučer kupio ovu majicu i ove bermude za izlazak. Nije loše!
Tako da, ljudi moji, idemo da vidimo kako se cede gore, nemam pojma, vrate, i konto sam, znači, posle doručka idem da se obučem onako baš top, znači, neću uopšte žaliti, neću se cenkati, to se možda malo, tako da, ajde da vidimo taj restoran na 15. spratu, čoveče, znači, vidi se cijel pogled na grad. Ste normalan, pa si ti normalan, pa si ti karakteristika, karakteristika. Ajde, imamo, ajde, sprat, ne znam da ću svetiti da snimam, ali to ja sakrim, ja ovako stavim telefon i oni mi ne znaju. Spa, okej, gdje je restoran? Ljudi, došli smo, bukvalno ovo je jedan od, nije sigurno najbolji hotel, ali jedan od boljih, brate, a možda i jesu najbolje, ne znam, stvarno. Ovo je ne blame po hotelima, blame po kafanama. Znači, cene su skroz korektne, ljudi, s obzirom da imate ovakav pogled. Evo vidite, znači gledajte, tamo radove, viš ovaj batong, šta radi ovaj batong? BMW neki, brate. Cijene su skroz okej, znači teleća čočuš 4,5 evra, ali ono što je najskuplje za sad što sam ja vidio jeste ova riba prve kategorije, 50 evra riba, to je ova. Fuj, brate. Tako da, ništa, to ću uzeti čorbu i GG. Znači, ljudi, u hotelu smo, nema sad deranje, bip, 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 bip. Može taj file i teleća čorba. Evo, ljudi, čorba je stigla. Čovječ, ima mesa, joj. E, ovo je dobro kod teleće čurbe, kad se stave, kad ne štede na mesu. Ima žargarijepa, to ne volim nešto. Ali, to je to, sad ćemo da imamo kakav ukus. Dobili smo ovog leba, nekog crnog. To je biberso, uzu sam ceđenu. I džiđi, nemojte molim vas hejtovati, ja svim jedeš za doručak čorbu, mislim. Ja obožavam čorbu za doručak. Ajde imamo, ljudi, kakva je čorba. Znači, pesma tuče, copyright, tako da ne znam puno ovo da ubacujem dijelova. Ajde imamo, čorba da imamo kakva je. Vruća, to mi se sviđa. Ne volim kad donesu drago čorbu, bude topla. Znači, mora vruća, brate. Fina čorba, brate. Fina čorba. Treba malo se. Mega u hotele, restorane ne idem više. Znači, ovo je strašno. Ljudi, treba malo solje dodati. Nekako, ko da nije slana baš. Tako da, ajde imamo. E, dobra je čorba, šef. Znači, svidjela se. Kida. Prijatno. Hvala. Dobre, ali ko da treba još da se posoli. Nice. Nije mi slana dovoljno. Puno šargarepa, stavljeno to možda malo loše. Znači, baš puno šargarepa, brate. Po meni to nepotrebno. Znači, ragu čorba, malo šargarepe, više mesa. Ali stavili su dosta i mesa, tako da je super ovako. Nije najbolje koju sam probao, to definitivno. Neka od 1 do 10. Osmica. Napokon nešto zdravo da jedem. Znači, ono ko živim se od 2 evra, 5 evra, juče videli se 5 evra, doručak, pašteta, kifla, ona suva, zacementira me. Iskreno i dobio se puno, brate. Ja se najstoj čorbe. Ko to, ljudi? To je to, ne mogu ovo. Ne mogu još, gripe, smara me. Čekamo glavno jelo. Evo ga, ljudi, glavno jelo. To je doručak, taj moj prvi. Dva pileća filea. Nisam ga pitao da li ima kostiju, mislim da u filau ne bi trebalo. Dva helihoptera mi ovdje parkirana, brati, gledamo. Užas, karakteri. Ajmo, ljudi, da vidimo, znači, pileće file čorbe je bilo fino onako. E sad, je li ovo ima kostiju, šefe? Ne bi trebalo. Bolje da pitam, a? Da se ne zagrznem. Ne bi trebalo da ima kostiju. Fino, brate. Šefe, jedno pitanje samo. Bolje ga pitam nego. Izvini što te mučem sad. Ma ekstra kida nego, ovo ima kostiju. Ima kostiju. Nema, slobre, to je čisti file, bez druge. E, super. Nema kostiju, pileći file kida, majke se. Evo, ovo sam se oduševio. Čorba je bila onako dobra, nije neka wow. Ovo sam se oduševio. Koliko lepo, koliko lagano. I sjećam se pre, ljudi, pre godinu dana, kad sam krenuo da treniram, onda me tu puklo kao mora zdrava hrana, tad sam jeo stalno losose, ovo ono, i uvijek sam volio da jedem te losose, jer poslije toga budeš lagan, ono, stomak chill, brate, a kad pojedeš 10-20 ćevapa, pljeskavice, kobasice, niti dobro ceo dan, pice, ne znam ja šta, iako jedem stalno to, ali sad ću, možda od danas krenem zdravo da jedem, šta, možda, mislim da bi to bilo dobro. Znači, od danas zdravo. Pileće file kida. Oduševio su se, majke. Baš lagano, onako.
lepo pečeno, lep ukus, lepo začinjeno. Znači, baš, baš dobro. O grillovano povrće, ne probavam, mislim, znam sam jesu tako nekad, ali ne volim grillovano povrće, to mi je nešto ono baš muka. E, čeri kida, čeri je dobro. Inače, ovo nije ona riba od 50 evra, jer nema je. Ovo je nešto od 20, 25 evra, ne znam i sam. Tako da, svakako, nije baš jeftino, ali je dobro. Da, volim brzo da jedem, tako da. Zato ti je veliki zalog. Nema još čerija, brate. Gotovo. Krize. Ovo kida, kida. Nego ja ne volim grillovane povrće pa zato, ali ovo je, vidi, perfekcija. Baš kida pile. Majke. Zagam nešto sa... Kida. Dobro, jele? Može račun samo. Može, naravno, da tu je zvolite. €33, račun ljudi, sad ću 40, brate. Zvala me drugarica, jedno što se zgotivio s njom tu dok sam u Budvi, kao, ajde da treniramo zajedno. I ja rekao, razmišljam taman, pa idem taman i da snimim, što da ne. Tako da, moram uzeti samo taksi, mislim da će me taksi izaći 10 evra, oni ne vozi ispod 10 evra. Sada vidim kako se zove teretana. Šefe, čao, kako je? E, pozitiv teretana, gde dođi? Ja mogu peške ili s tom? Bolje cijem peške. Da ne ide na semafor lijevo i drugi semafor desno. Aj, i pored autobuske stanice pravo gore i to je to. Kod autobuske? Pa taj taksi, bre. 10 je, bre. Ali koga mi imaš dosta da šetaš da gore? Autobuska je, bre, čoče. A ja kad krenem, on će da reče, ja to je blizu, zajebam. Da. Ajde, baš. 10, brate. Ma idemo s tom, nema veze, pozitiv, ajde. Sedi. Znači 10 evra minimalno, tako? Jeste, brate. Pa neka. Danas živim ceo dan sa 500 evra, tako da... 500 evra? Da, ceo dan. Evo, sad sam doručkao tu gore u ovom hotelu. Pa, če trošiš toliko, brate? Pa juče sam živio sa 5 evra, danas sa 500. Ne kockaš ti? Kako? Da nijesi kocka. Ne. Ne kockam, idem, kako se zove, po luksuznim tim mestima da jedem, ručam, doručkujem. Idem sad u teretanu, tu pozit. Je li dobra ta teretana? Dobro. No, svi idu sad, ja ne znam. Juče sam trenirao vamo, u ovome parku, zato što živio sam s 5 evra. Sad s 500, pa to. Znači, ne voziš nikad tako po 3-4 evra? Ne, ja, vrati, kako? I tipa da te pita neko, dve ulice? Isto, 10 metara, 10 evra. Gigi, pošteno, sada. Ko će da se vozi taksi? Tako je. Ili kilometar, 2 kilometra, isto tako. Da. Ćao. Evo, plaćam taksi 10 evra, 3-4 ulice, ali nema veze, ljudi, tu je ta teretana, pozitiv, pa ajde vidimo, znači da odradimo trening, ne znam da će teći ta moja drugarica da se snima, ja bi mislim ono dnevni meni, onaj dnevno te... 10 evra. 10 evra, uf, GG. Može, ali ima da se treba da se potpisa nešto? Ne, pa ništa, samo da platiš i moraš imati peške patike. U dnevni peškarni patike. Pa. Ne, ja snimam, ajde, ajde. Znači, prvo zagrivanje, 12,5. Po meni jako dobra vežba za ramena, znači baš dobra, jeste ova. Znači ovako, to mi kida, da. I zadržite jednu sekund, dva. To je za ramena, po meni baš dobra vežba. Lud je Beograd, još obuđi Novi Sad, ne znam gde se kriješ sad kada nema te. Ja sanjam jedan san gde smo samo ti i ja, jedan lambu hurakan pored Bembare. Lud je Beograd, još obuđi Novi Sad, ne znam gde se kriješ sad kada nema te. Ja sanjam jedan san gde smo samo ti i ja, jedan lambu... Hoćemo baš trčati ili i hodanje? Hajde se sad. Bolje ljudi, idite trčite, znači lepo, prirodom, nasip, okejom, blizu neke reke, more, ona, ne na traci. Ja sam na 15 metara, šta si ti duksi? Jebo ti ja padaš.
kičma, pa to. Kičma, rip. Malo noge. A meni mi ne treba kamerman, gledaj ovdje, gdje stoji kamera. Čiči, brate. Ovo je jako dobro za rastezanje. Puc kičma, puc kičma. To ja, kiropraktičar si mi. Ali, ujemo te! Teško je ovo. Ljudi, sve u svemu, posle nekih pola sata 40 minuta završen trening. Sad sam otpratio drugaricu do kuće, ide da se stušira, spremi i onda idemo zajedno na pijacu, ona će me snimati malo, znači ljudi da kupim na pijaci, vidjet ćete jedan jako lep komplet. Gde su braća bre? Ima priču bre! Bravo za Škodu! U ovome kafiću, popit ću neke koktele skupe, vam to. Život je lep, uživajte. Da vidimo, aj prvo vodu. Prvo voda, voda je najjača priča. Dobra. Ali Spratić inače nije baš ledano, voda je topla, brate. I pivo, brate. Carlsberg. Denmark. Hajde vidimo točeno pivo kako je. Znači ljudi, uživamo sad ovdje malo. Čivamo. Mislim da on odmah stavio račun, da, u Crnoj Gori, brate, odmah stavio račun. Soko ili meni kada je 7 evra ukupno sve. Točno pivo 3 evra. Malo puno, ali dobro. Aqua Viva 1.3 i... jebote. Sprite 2.80. Vome skupe cene. 7 evra. Ajde imamo pivo kako je. Lepo je, lepo je. Lepo je pivo jako, majke. Kida, brate. Žedan sam, ljudi, jako, nemojte zameriti što ovako sve eksiram. Trenirao sam po suncu, brate, po 30 stepeni i šetam tu. Malo gorči, ali lepo je pivo jako. GG. Za ovo sam zainteresan. Šta ti kažeš, lepo? To koliko bi mi dao komplet? Najnižu cijenu. Vidi, za Entrosom baš da kupim. 75 izgledam. A rekao si bio prvi put 70. Ima negdje da se presučem, a? Ajde, ovdje. Ajde. Evo ga ljudi, znači tu je komplet, shorts, majica, Gucci i ovaj kačket. Kačket malo mi ne znam nekako ko da sam ribar, brati. Gledaj ovo, mnogo me loše stoji. Evo nas ljudi, znači kupio sam ovaj komplet, mislim kontom da kupim, ono dobro mi stoji. Šta biće šefe, koliko ćemo onda para? Koliko sad? Ali sam se hajpao, bez veze, nisam trebao. 90 evo. Da, ljudi, to je to. E, takav mi treba, brate. Čekaj da vidim. Znači da podesim, inače, pišite u komentare, ljudi, da li je puno 70 evo zvao. Nije, a? Au, čekaj, moram da ga još, meni je mala glava. E, ovo je ta boja koja mi se sviđa, brate. To je to. Kad dobro stoji, a? Da. Sviđa. Ništa, brate, koliko, 80 evo? 20, 10, evo, 80 evra. Ima, ostalo nam je još, ostalo nam je ljudi još 50, 100, 150, 200, 250, 300. 300 evra još, 350. GG, nije loše. Čujemo se, kasnije ljudi moji, znači, idemo možda neki bazir, malo kroz grada, vide ljudi, znači, svi mi originalu, brat. Ovo original sve koliko bi koštalo? 1000 evra. Kačket 600, ovo 1000, ovo isto, 1000, 2, 3,5. Ljubim vas, brat, dobro sam prošao, brat me zajedno, stani. Ljudi, treba mi šort za kupanje, jer treba ići na jet ski. Pa nije loše, može ovaj. Ali L će mi trebati, još u manji modeli. To je L. Znači 10 evra šort, minus 10 evra još. Dobro. Na 9 isprat. Ako neće doći kod mene, ja poslaću vas na osnovu isprat sa kartice. Ako neće, mislim što možete bez kartice. Važi, hvala. Znači pravo pa? Da, da, da. Pravo sam. Pravo i 10. U kojoj zgradi imamo dva bazena? Idemo bazen onaj napolju. Napolje. Ma bolje, koji je bolji, brati? Može levo. Važi. Pravo i 9 isprat. Da. Hvala. Ljudi, možda je malo smiješno stoji ovaj kačket, ne znam.
mislim, ja više volim da furam ovako gore kačket, ali ne veze, znači brutalan outfit, bar meni, nadam se da se vama sviđa. Idemo malo na bazin, idemo da se kupamo, sunčamo i ništa posle toga, ručak, znači ostalo mi je, ne znam, oko 350-40 evra, ne znam sam, piše vjerojatno tu, ako ne, ne znam. Where is the, onaj, kako se zove, band room, bazin? Niste, zaboravio sam kako se zove, ne veze, okej. Okay. Zaboravio sam kako se zove band room, head ball. Gde su ovdje, gde je, sprat? Valjda ovdje čovječe, ne znam sam. Jel gužva sad, nije? Ha? Jel gužva? Gužva, gužva, šta gužva? More people. People? More people. Ne, no, small. Ne, tamo, yeah. Tam njam. 9, cifra 9. Thank you so much. To je to, devet spratić. Nije loš outfit, a ljudi moji? Ima priču, bre! Sti normalan! Jebem mamu ja, malo, a? Eto, šta radi u liftu? Ovo je užas, znači čovjek ovakve stvari radi. Idemo vidimo kakav je bazen. Nadam se da me niko nije čuo. Gde ste, braćo moje, uživate, a? Ti ni ga nek tvoj. Ja mislio da samo ja živim, ono i vi jebote. A brate, znači ćemo mi para. Bravo, bravo. Bravo. Prelepo je ovdje stvarno. Ovdje je prelepo, brate. Znači, ljudi, nisam još platio dole na recepciju, a platit ću kasnije. Šta im briga? Gle ovo, mnogo lep pogled, a? GG, brate, koliko je dobro, jebate. Inače, ljudi, tamo sam ja gore doručkovo, a sad smo ovdje da chillamo. Kakva je voda? Pije vodu, a? Pije vodu. To je to, dobro. Ljudi, znači, došli smo na jedno od ekskluzivnih mesta za bazen. Kako se zove mesto? Trekane. Trehard. Znači, tu dođete svi ljudi nas, brate. Evo ga, novi šorc, znači uzao sam ga Hugo Boss 10 vrića, nije loš. Elija, brate, ali neko ko mi malo. Tako da, jel se može ovdje skakati? Može, a meni će pući šorc. GG, a? Odavde da skočem, a? Ili ima pri? Bro, ajde, jump. Može, a? Ajde, idemo ja ljudi, skoko, bomba, šta, kako da skočem? Na glavu. Salto. Salto, da probam, a? A, vidi. Ljudi, ne znam salto, ali ajde probamo. Kako se salto radi? Brate, samo se okreneš, nije neka dinamika. Neće boli! Loši skopi. Ajde ti salto, ti me nuči, ajde. Čili je ovdje mnogo, mnogo dobra voda. Slatka. Imate. Ali nema više sunca, sunca na nešto, a? A, bit će, brati, sad. Vidješ, ima tu neki pozitivni. Gdje su devojke neke, nema ništa, a? Slabo. Ajmo još jedan skok. Bomba nača, brati. Možda najgluplji skakam na svijetu. Možda ne skakam više. Znači, ljudi, ovo ja mislim, koliko izađe ovaj bazen? 20 evra. Pošto ja još nisam ni platio, znaš? Nisam pogledao. Tamo dole ću na recepciju. Da, gdje koji ođi? Ti ođi u hotelu? Nije imam apartman. Nego danas snimam video, živim cijel dan sa 500 evra. I već sam potrošio oko 100 i nešto. Ne znam na šta više da potrošim pare. Dajte neki predlog. Na šta? Vidiš mi zrao tu noć. Znaš kako se lako sužne. Objasnije, realno. Ili izlazite negdje večeras? Da vam častim? Pa je razivo. Ali radi smo večeras. Ajde, peva ovaj, kako se zove, Devito? Gdje? Devito, ovaj, kako se zove, u apartmanima to neki nešto. Možemo neđe drugo, stavimo se par ambijenti. Sali se kakav Devito ne peva, još. Dobro, onda. I, ajde se trkamo, brać. Ti dokle do onog džakuzi ili? Ne, ne. Može, čekaj. Stani. Idemo na 3-4 sani. Ili ima odguravanje ili ne? Pa ajde, ja se odguram, ja sam već tamo stigo. Pa, realno, nema odguravanje. A stani tu vamo, još, eto. Ti, Koso, bro, ajde, govori 3-4 sat. 3-4 sat. Jebo priču, bre! Ajde, tamo sad. Kako, ja se malo odgurno, to je malo. Jebi ga, slomio se. Koso, bro, ajde opet. 3... Gde, brat? Prispi. Čekaj, ajde. 3-4 Es. Znate da radim ramena u teretani, bro. Za ovakve stvari.
Joakim, bravo. Dobri. Da, sam dobro, neko bi se dobro. Ljudi, uživamo, čivamo. Posle idemo na ručak neki. Gdje je najskuplji restoran neki? Najskuplji? Da. Kuda? Bukvalno. U Budvi mnogo skupa. Znači, naša ležaljka, ovdje da čilamo. Juče ste vidjeli, znači, spala sam na plaži tamo, na ovim kamenjima. Alo, ovo, sorry, ali ovo je prava priča. Nije sponsor Tuborg, čisto da se vas... U, čovječe. Da imamo šta peni jebem u led. Brenda, this is... Nije radio, ne, par mogli samo jedno pivo. There's a six and five here. No, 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 it's for you, okay. For me, why? Yeah. You good man, bro. I'm sorry, thank you. Vrat. To ljudi, znači, nije mogao, ne, para da izvuče pivo. Pa eto nek, častimo njega, dobro dečko, radi, trudi se. Šta je ovo? U, jebo te led. Prava priča. Se zaletimo ovako. Malo se ljudi sunčam, pa se vidimo onda kasnije na ručku, znači uživamo. Za sad mi ostalo, ja mislim još 320-330 evra, tako da baš ne znam gdje ću potrošiti pare, ali bitno da uživamo, nema veze, bit će. Gotovo kupanje, tuširanje, malo sam kao nešto po crni izgoreo, ali slabo je to, vrat, idemo, nula. Prava priča, tek sledi. Znači ljudi, razmišljao sam sad da odem na jet ski, posle na ručak, vidjet ću, ne znam ni sam šta da radim s parama više. Idemo sad na jet ski, znači nikad nisam vozio jet ski. Rekao mi jedan drug što je imao jet ski, baš svoj, kaže, brate, jako je dosadno kad voziš sam, kao, smoriš se. A kao kad voziš nekog, ono, kao to je da, čuo se. Zovem da si. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 pljeki. Hoće neko dve? Jedno, nemoj pljeki. Dobar dan. Sem pljeki. Bravo. Pa možemo, plati. Dobra pljeka. Dobre. What the fuck? Zvezaš ti me? Ju napako. Slatka pjeska, gde je ova pizza? Ju, ne znam da promo. Koliko loš izgled, mislim, no hate. Ko da jedeš sarmu slatko, ne? Može sem pljeski da se naplati. I šta ćete piti? Heineken. Svi Heineken, a? I sem Heineken. 42, evo, sekund. To je to. Idemo, idemo. Sutra, profesore, idemo. Profesore, sutra. Evo, jedemo plje sa braćom. Su dobre plje? Dobre plje. Kida. Imaju dušu. Bajamo, džetki. Jedemo pljevu. Dajmo koliko para košta. Normalno, jet ski. Može, koliko vam treba? Koliko najmanje? 10 eura je pola sata. 80? Pola sata. A, u, brat, skuplja od Dubaja jebno. Mislim, nisam bio u Dubaju, ali... Dubaj, Dubaj. Sibi! Gdje, brat? Daj, sredi prič, jet ski. A, koliko 10 minuta, 15? Da ću vam duže, da vozite. Ne, ja bih volio manje da platim. Za 50 eura koliko mogu dobiti? Možeš 20 minuta. U, može, nije loše. Brate, musiš. Ljudi, 50! Musiš. I ti, bre. Pet. Lijepo stigno. Lijepo stigno. 50 eura, 20 minuta, nije loše, jet ski. A on trošim pare, brate, na gluposti. Sam se. Prvi put vozim jet ski, loše sam. Ovo posno, brate. Koju vodu kupim? C. C i D, imam za kamion, imam za auto. Imam i za skuter, to ja, imam. Imam, pa s tobom sam plagao. Ima. Pa ima, brate. Ja sam nije plagao. Imam, boga mi sve, bo znači mi ćeo radi sa. Ali ovo je prtano mi je postao. Treba zakačemo ovo? Da. Kako? Prvi put ljudi možete. Slušam ovo, sad čekaj. A, slušam stručnjaka. Ja sam. Otišno mi gore na lijevu stranu ostalo. Gore idemo prvi 50 metara da voziš lagar. A mogu ja sam da vozim neke ulice? Nemoš, brate, zato što nemaš dozvolu, nemaš plovnu dozvolu i ljudi, policija će ti izaći da spričite. I na prvi će veliki. Jasno. Prvi 50 metara voziš lagano, gore kad ja... Pa samo te pratim i to, samo chill, sam treba uživati život, ajde. Jesno. Policija, sve sve reći. Znači, samo 50 metara bez gasa držiš distancu i gore kad stane voziš soko mene, znači nema... Ljudi, vozimo jet ski, evo braća, pomažu ljubi brat i bratim ovog batongu, Kidaru, šans. Ajde, kako, gdje je gas? Pa stavit ću gas, stavit ću gas. Evo, ti gledaj, ovdje ga pališ, stavit ću. Tu ga palim, malo. Ovo ti je stop. A gdje je gas ovdje? Evo, ovo ti je gas, ovo. Aha, to je gas, a gdje košnice? Nema ja mogu da se prevrnem? Ima stvarno? Ne, nego, pustiš gas i on poče. Ali mogu se prevrnem? Može. Stvarno, jesi se prevrnuo nekad? Ja ne. Brat. Ajde, pali ga. Stani, ovo ti je... A, u, brate. Ovo ti je ključ, brate. Bro, znam. Ljudi, stvarno ne znam da se zezam, ovo je rizik malo.
Znači, ne gas! Ali je dobro, jebate! Čekaj, gde je brat snima? Evo ga brat tamo snima. Ljudi, ne sve će... Pa pašću! Jel idem dobro? Ja sve hoću da vam snimim, ali mogu bukvalno rizikovati sve klipove iz Budve, tako da neću puno da rizikujem tu, brat snimi. Čekaj, samo da stisne malo gas, čekaj. Ja mogu gas! Ali je dobro, jebate, čekaj, dolazim. Ljudi, nažalost, nećete moći vidjeti sve kadrove, zato što rizikujem, brate, sebi ono, klipove sve, znači, zbog toga sam došao u Budvu, tako da, iskreno, jedva čekam da vozim, majke. E, imamo kamermana tamo iza, ali ne znam kako ćete to vidjeti, jer daleko je kamerman. E, mogu gas? Ne još, a? Znači, ljudi, prvo, ga ovako obrćemo, jako dobra stvar, ne znam, možda bi kupio sebi ovako nešto iza. Čekam, brate, ja sam mislio da ovako ide gas. Ajoj, brate, ko je, koliko dobro ovo. Jedva čekam. Pa šta ne može gas, bre? Šta ne može, bre? Ajmo! Ima priču. O, baš je telefon. Kako dobro! Jo! Kako dobro! Jo, pa ja ću pasti! Čekaj, prekidam snimati, ljudi, ljubim vas, brate. Čekaj. Ljubim vas, brate, nažalost moram da prekidam snimati, ali mnogo dobro. Idem da pratim, brate, čujemo se, ljubim vas, brate, neću da rizikujem klipove. Kako dobro! Jo, ja sam na pola. Ovdje ima Majkula! Alo, ovdje ovaj hurgada! Ovdje ima Majkula! Ljudi, ljubim vas, čujemo se kasnije. Ja sam bukvalno na pola mora. Moram da ga pratim, idemo, čujemo se. Ćao. Ljudi, znači, evo, brat će me snimati, tako da malo vidite, mnogo dobro, majke mi. Čekaj. Znači, ne se blizu tebe da izmrskam. Pogledajte gdje smo mi, znači tamo je obala, ja i Batonga se vozimo, vamo chillamo, tako da idemo polako, idemo na ručak, mislim da je vrijeme, brutalna stvar. Sve je to isključeno, bro. Da, što? Ajde, zato što imaš odmah otvore, ja mene radi klima, ono kori prozor. Da. Stigao sam ispred tog hotela, idemo da ručamo, znači ovaj taksista mi rekao da otpadaju uši, tako da od cene, idemo da vidimo šta kako, koliko je su cene. Hvala, kid. A ne, ja sam došao samo da jedem, da ručak. A, uredno, okej. Ekstra. Možda neko vino. Vino. Belo vino, čašu vina. Čaša bijelo. Može naš Arkonto. Može Kragović. Da vidimo ovako. Supe. Pileće krem čorba 12 eur. Obrok salata, pileće Cezar salata 16,5 eur. Da se se derati izadaš. Predjela, grillovani halmed sir 15 eur. Dimljeni los 23 eur. Ribeye steak 42 eur. Ribeye. To je loše našto. Tiramisu 15 eur. Znači, sipam koliko želim, tako? Koliko god želim. Ima seafood supa. Odlično, da je. Ima to je. Ova predjela, sirevi, ove vezane salate. Da. Tu ima i ovog voća. Voće, lači. Pa to mi je bolja opcija. Imate ovdje tunu, imate gambore, imate odvarak. Ovaj sote od... Da, od paradajza. Svinjski suke, da, mjese. Dakle, ovdje je šiš, tavuk, čiken, znači pileći ražnjići. Ma joj, odlično, pa to je bolje onda da uzim. Ljudi, iskreno, bolje svinjski sto da uzim, znači za 40 eur mogu da sipam koliko god želim, mogu da biram što hoću, a ručak bi ovako izašao preskupen. I više i manje dobijem, tako da to je to. Ajde da vidim šta ću uzeti sve, pa se čujemo.
se odlučio za taj, kako se zove, švedski 140 evra, gde mogu da jedem koliko god želim i sipam šta god želim, tako da, evo da vidite, znači šta sam uzao, rusku salatu, svega ima ćevapi, ovo je mini pizza neka, paradajza ovog šargrepe, tako da, ajde vidim kakva je hrana. Znači, ljudi, kasno je već malo, znači, već je možda čak i za večer uskoro, ali nema veze, jedemo ručak, znači, drugo moje jelo, videli ste i pljeske sam jeo sa burazirima, tako da, ajde da vidimo, znači, prvo ćevapi kakvi su bez leba, da vidimo. Okej. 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 Vrući, sveži ćevapik. Iskreno, fino jako. Žuška isto dobra, nego ubačena je nešto što ne ide. To je ovaj krastavci. Znači, kiseli krastavci su ubačeni u rusku, meni to ne ide. Možda ide, ali to je možda samo ono. Najviše se osjećaju nekako. Pa pirinača. Ojoj. Posle topi usti moj pirinač. Ovo je strašno. Ja ne mogu da vjerujem da je ovako dobro. Jujujuju. Šta je ovo? Koliko je dobra hrana. Paradajz može bolje. Pa ljudi, ćevapi mi se baš sviđaju. Nekako, ne mogu kažem ko da nema ukus ćevapa, nego nekako posebno lepo meso neko, ne znam. Nema mi ukus na naše ćevape. To ću znači. Kida, gospodine, svaka čast. Bolja ova opcija. Baš mi se sviđa. Ipak su uzeli vode malo. Da, da, moraš. Bježe. A da je bolje vino, ali... To će vino. Ono što me zanima je kupus. Ja sam ispod toga ljudi, tako da, da vidimo. Ovo nije videlo kupusa. Dobra. Ovo su žažnjići neke, ne znam ni sam. Kremenadla, ljudi, ne znam. Ovo je dobro. Ja ne znam. Bukvalno je sve na lestvici savršenosti. Ali ne spredam se. Kida kremenadla. Mekano, jako. Inače, ljudi, rekao sam da ću i drugi put sipati hranu, ali neću, zašto sam stvarno već malo najao i hoću da se čuvam za voće, lubenice sam vidio tamo, vidio sam tiramisu ili tako nešto, pa ono, realno, bolje da se čuvam za to. Imamo i vino, ovde moram i to popiti. Gledaj, oba to. Kremenadla ubija. Evo, ljudi, znači, uzeo sam baklavice, tulumbe, zezancije, lubenice, ali idemo prvo da popijemo ovo vino. Lepo je, neko sam jak siro seljak. Moram se ti. Jako je, jako vino, brate. Nisam navikao na ovako jako. Jako. Vino se pije samo, ali... NPC moment. Ovo nikad nisam probavati. Na kontom pojento ovoga. Nema neki ukus. Vidimo lubenicu kako je. Vidimo koštice. Nije slatko uopšte. Kiwi. Ljudi, koliko ja jedem, ovo nije normalno. Vidjet ćemo koliko će nas izaći. Znači, uzao sam vino, vodu,
ovo je švedski sto za 40 evra, gde mogu da sipam koliko hoću, brate, ali ne mogu više da jedem. Nije mi dobro. Preo sam se, ljudi, nije mi dobro, brate. Ručak ubija. Jesi malo kasni ručak. E, brate. Uuuu! Ovo je zezaš, gde si ti, jel? Ovo je glas. Da, evo, baš da ne znam, svi glas. Da, neko priča poznat. Da, da. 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 Ništa, ljudi, krećemo sad polako za grad, znači ostalo mi još 140 evra, verovatno će ono izlasku potrošiti većinu i uzeti možda nešto da večeram, neki fast food, ne blej mi se više po restoranima, bukvalno volim tu, dobro, ne nezdravu hranu, nego to na ulici mi je GG, tako da nadam se da će biti dovoljno 140 evra neki izlazak dobar i slušajte sad ovo, ljudi, situaciju, idem sam, inače sad do drugara da se nađem, koji također neće da se snimaju, znači jebi ga, ali ću vam snimati cene neke u klubu i to, i ja sad idem i u levom džepu mi 50 evra blej. Ispadne mi i čovjek izađe iz auta i kao, e, momak, momak, i reko, šta sad, vjerojatno hoće da se slika čovjek, stari, gledaj ti pare, kaj. Reko, hvala. Može, može, pikan pizza meni. Šta će ti, brazeri? Ništa. Ajde, isto, ajde. Ajde, isto. Kapičoza, ajde. Kapičoza, dvije pikant i... Prava priča. Malo kečapa nekog sa strane, nešto. Eto. Stigla je pizza, znači pikant, mađarica, kako god, da vidimo kako je. Znači sve ovo nas je ukupno izašlo 40 evra, tako da imamo još 100 evrića za klub, taman sam ono sve raspodelio. Iskreno volim pice, brate, na moru, pogotovo u Crnoj Gori. Šta priča. Ajde, vidimo. Dobro, krcka lepo, znači GG. Ima šunke, brate, ima kulena. Ali korica dobra, brate. Gde ovo, ljudi? Ovo je. Justa krcka. GG. Ne znam da ću uspjeti sve ovo da pojedem, zašto sam danas mnogo hrane pojel. Vidjeli ste sve. Ali kida, brate. Vrlika. Nervira me što u Crnoj Gori se ovako isto se ovako klima. Znači, gde god sam danas jeo, se klima. Jebote, led. Trebao sam uzeti neki majonez još, to je bilo bolje. Malo kečapa, da imamo kakav je njihov kečap. Opala. Dobar kečap. Nije onaj kupovni. Dobar je. Znači, ljudi, trenutno je 12 sati. Puno, brate, vam. Stari grad, tu smo u Budvi. GG. Živimo ga baš onako teško. Ja, smeji se. Testo, da ja. To ne znam da ću uspjeti ovo da pojedem, čoče. Inače, ne volim koric, uvijek ostavim korice skoro, ali brate, ovde baš, baš gotovo. Vida, brate. Ljudi, ako uspijem ovo da pojedem, GG, ako ne, nema veze, ostićemo, daćemo nekom tu. Čujemo se kasnije, kad izađemo malo klub, ovo ono, sprdnicu. Ćao! Evo, ljudi, uzimo ovo 20 piva, brate. E, te! O, e! O, patunga! E, daj, gore! E, daj na 20 piva, brate. Evo, brate, da si ubatio vamo. Ljudi, malo, vrta izlazak. Ne izlazim nešto, ali moram sad za video. Naša pesma na svijetu, nema bolje pesma na ovoj. Ja sam krenuo kuće zato što sutra, to je danas, već sad je 3 ujutru, imam let
preko dana i ono, idem malo da odspam, da odmorim, tako da ljubi vas brat, nadam se iskreno da ste uživali ovom vlogu. I od 5 evra i od 500 evra, potrošio sam svih 500 evra, čak sam na kraju potrošio i 550 evra. Jer ono, uzeli smo to kao skuplje piva, ovo ono, otko znam. Ono što sam iskreno teo da vam kažem, znači ovaj izlazak i alkohol i to što sam snimao sve, znači tu uopšte nije nikakva promocija svega toga. Posljednjih 2-3 godine sam jako slabo izlazio, znači baš redko izlazio. Nešto u posljednje vreme i ajde, evo sad sam i u budvi zbog tog klipa i ono, aj malo isprnje. Ovaj, prvi, iskreno volim više, brate, da odem uveče, na primjer, da odem da prošetam, da ne znam, se vozim autom, da chillam, ne znam, da odem na stoni tenis, da igram s drugom, da blejem sa devojkom, da gledamo, da odem u bioskop, razumete? Nekako mi je to mnogo bolji life, da imate nekog, opa, da imate nekog da provodi to uveče vreme sa njima, razumete? A ne sad da izlaziš i puno i da piješ, i to mi nije iskreno nešto. Jesu, ja večera sam ja to radio, ali nije mi to. Ja, brate, više volim, razumete, ono, chill varijante, ne znam, neke kućne bleje, pa ne znam, kući da dovedem nekog, pa nešto produktivno da radim, da pričam sa nekim uveče, da idem da šetam i tako. To mi je nekako mnogo lepše i bolje. Ovaj, eto, to sam iskreno hteo reći. Ništa, ljubi vas, brat, znači narednih mjesec, dva, tri, očekuju vas streamovi, očekuju vas klipovi, daću sebe tome, zato što to mnogo volim da radim. Neko će reći, Simi, ti to radiš zbog para, normalno, meni je YouTube posao i streamovanje mi posao i sve mi je to posao. Ovo, eto, samo sam to teo da kažem, da uopšte nije nikakva promocija alkoholisanju, izlascima, zato što postoje, po meni, evo iskreno, postoje 100 nekih stvari boljih od toga uveče da radite. Znači, kao što sam rekao, da šetate sa nekim, da pričate o nečemu, da ne znam, ono, odete, igrate stoni tenis s drugom, da nemam pojma, vozate se tako negde autom, biciklovima, ma bilo čim, razumete? Tako da, više sam za taj life, ali eto, živjeli smo danas sa 500 evra, pa eto, to sam teo da odradimo, taj izlazak. Na kraju sam 550 potrošio, ali nema veze. Ništa, ljubi vas, brat, odjava, kad ustanem. Ćao. Nemam odjave kad ustanem, zato što sam zaboravio da odjavim klip kad sam ustao. Ljudi, sad je, sad ću vam pokazati, 4.37, editujem video. I ovim putem želim da vam se zahvalim, ako ste stvarno pogledali ceo video i ako ste pole, ali ko je gledao stvarno ceo video, respekt, opasan. Nadam se iskreno da ste uživali u klipu. Ja kad sam editovao, mislim i kad sam snimao, jer sad kad sam editovao, baš mi je bilo prezanimljivo. Hvala vam puno na svakoj podršci, na svakom komentaru, na svakom lajku. Legende ste, ljubi vas, brat Simi, daću sebe, znači full da uživate u letu uz mene, da uživate u streamovima, znači čemu to kanal je aktivan, sad svaki drugi dan tamo streamujem, uskoro i majice, uskoro mnogo nekih stvari, tako da, voli vas brat, ljubi vas brat Simi i šta se kaže ljudi za kraj, FT, ćao, ljubi brat, vidimo se u još jačim klipovima, ćao.